Violeta, znamo se dugo, ako mogu tako da kažem, i neprijatno mi je da danas razgovaram sa tobom, s obzirom na to da sam dobitnik nagrade, a nekako je nepristojno da čovek govori o svojoj nagradi. Ja ću se zahvaliti, malo pre sam u svojoj izjavi rekao da ja za moju nagradu krivi pod navodnicama NALED, grad Pirot i ovaj gospodin tamo, Vladan Vasić, koji je u upravnom odboru od 2013. godine. NALED je prepoznao Pirot kao grad koji se razvija, dobio je 2 certifikata i ja sam imao o čemu da pišem. Bio sam na konferencijama, sarađivali smo lepo i pred ostalog i tebi hvala za ovu moju nagradu. Nešto, sve čestitke od mene lično i od svih naledovaca, od naših članova za tebe, jer je tvoj trud, praćenje naleda, izveštavanje onom što mi radimo, šta pokušavamo da unapredimo u poslovnom ambijentu, jako primećen i nadam se da će biti primjer za tvoje kolege na lokalu, da do godine imamo još nekog dobitnika iz nekog drugog grada koji će na barem sličan način, sigurno ne toliko kao ti, pratiti i izveštavati onome što NALED radi. Nama je vaš grad zaista u srcu, pored toga nam je i u upravnom odboru. Vladan je niz godina sa nama i zdušno podržavamo sve što vi radite, napore da unapredite lokalni ambijent, da imate nove investicije i da promovišete svoje brendove na koje smo zajedno ponosni. I tu smo takođe dali domaći zadatak drugim gradovima koji mogu da se ugledaju na Pirot i na sve tradicionalne vrednosti koje vi na najlepši način negujete. Samo dva efekta. Još jednom ti od srca čestitam i nadam se da ćeš nastaviti sa istim entuzijazmom da pratiš. Ja sam rekao dok budem mogao da hodam, radit ću. Još samo dva detalja. Jedan je da je Pirot u svom razvoju sledio NALED. Sledio je sve one poruke NALED-a, što je jako bitno. Na kraju kraja vi ste alijansa za lokalni ekonomski razvoj. Tako da ovo mesto gde je Pirot i ova pozicija koju ima Vladan Vasić na neki način su NALED-ova škola. Jel možete tako da se kaže? Pa može, vi ste dobri bili i pre nas. Mislim da ste sa nama dobili na vidljivosti, na značaju, na promociji. I mi uvek imamo nove zadatke za one gradonačelnike koje reformski razmišljaju. Tu imamo poruku iza Vladana da treba da obnovi sertifikat za grad, jer je tu sad u utakmici sa regionom, sa Hrvatskom, Bosnom, sa Crnom Gorom i Makedonijom. I vreme je da se na tome ponovo poradi. A uvek može da bude lider i primer i u nekoj od preporuka sive knjige koju smo danas promovisali u delu koji se tiče lokalne samouprave. Jedna od naših preporuka jeste da se izjednače cene komunalnih usluga za privredu i građane, jer mislimo da tu nema potrebe da privreda bude diskriminisana na negativan način i da više plaća. Ima tu još niz preporuka, voleli bismo da Pirot bude lider u realizaciji jedne od njih. Biće prilike da o sivoj knjizi govorimo, sad smo malo govorili jer je nekako, ajde da tako kažem, svečarska atmosfera. Tvoj veliki doprinos je i na afirmaciji pirotskog ćilima i staparskog ćilima. To ti ne možemo zaboraviti. Hvala. Taj rad sa ženama mi zaista mnogo znači i vi Piroćanci ste tu uvek bili broj jedan i hvala što ste bili otvoreni da pomognete da jedna druga sredina osveži svoje znanje o ćilimu, o staparskom ćilimu konkretno, da pokuša da sačuva taj element koji je onako bio dosta ugrožen, tako da su tu Piroćanci otvorili srce i pomogli Severu da sledeći primer Pirota i oni porade na svom ćilimu i da zajedno promovišemo ova dva brenda. A posebno mi je zadovoljstvo što je taj primer motivisao i jedan drugi kraj, relativno blizu vas, Sandžački region, koji takođe ima specifičan ćilim koji se od prošle godine takođe nalazi na nacionalnoj listi nematerijalnog kulturnog nasleđa i nadamo se da će i oni da uhvate korak sa Pirotom i Staparom. Violeta, od srca pružem ruku. Hvala ti na svemu. Hvala za nagradu NALED-u i svim onima koji su rekli da ja treba da priznanje dobijem. I sledeći korak, ja se vidim u Pirotu. Vidimo se i pozdrav za sve tvoje sugrađane.